neko kaže ja sam majstor iz krivičnog prava, alo, krivično pravo se sastoji od krivičnog procesnog, krivičnog prava, penologije, tako dalje, van krivičnih tih ili krivičnih oblasti, disciplina, a uopšte samo u krivičnom pravu ima opšti dio, posebni dio, u okviru posebnog dijela niz imate samo krivični dio. Znači u svejedno dozi. Pa ne, ja se izvinjavam, samo da znate da je danas teže uzajmiti nego vratiti. Ja ne znam, samo ako Duška Jurišić gleda emisiju, ja mislim da bi ona, pošto je uvaženi kolega pravnik, volio bi nekaj konje da faktički cijelu emisiju da dođe. Ti pričaš. Ne, stvarno, neko ko neće. Pa ne, neko ko neće. Neće, to je jednostavno zato što sve jedna, evo, naprijed, likovna umjetnost, sve se ta umjetnost je tu pravno uobličava. Da se stavi, znači u pravnom prometu da se stavi. Evo, naprijed, vi kad uzmete... Ja sam privredno pravo sam imao, izvinjavam se kolega, ja sam imao privredno pravo. Pogledajte, kad kažete privredno pravo se sastoji od niz podgrana. I ta podgrana, niz podgrana treba specijalizacija samo u to niz podgrana. Šta ste rekli, gospodine Pajiću? Danas je teško uzajmiti, a još teže vrat. To je privredno pravo. Ne daju ljudi pare. Što prostije, ajmo da pričamo s nama, ljudi imamo, šta ćemo s ove bandi. A to šta je izmislio, koji će sudija, kakav mi nismo nivo taj, ljudi, šta je vama? Da je korektno nešto normalno da pričamo. Nema bez revolucije. Ma ja volan. I to psički. Ja se slažem s vama normalno, ali... Dem definište vi, zašto je ovo nenormalno, nije bitno. Pa nije ovo pravni fakultet. Ne može legalno. Iskreno da vam kažem, ne bi s vama gostom nikad više razumio. Ne. Pravo si, pravo si. Ali evo ti kad pogledaš, na primjer, jednostavno nisam stekao o tebi dojam da si uopšte ekspert neki iz ekonomskih. Pa zato što sam, bravo, zato što sam ja čovjek iz naroda, bolan, govori. Šta si ti napravio za vrijeme svog života? Jesi napravio makar se teče u kuću? Ja sam 40 godina privat, jadan ne bio i sav grad radio kod meni. Ja plakati nisam etno dobio 1000 glasova. Nisam ni ja to uradio. Pa ja nisi udigrao 1000 kredita, kažeš. Da u ovjeru, vi ste morali ovjeru platiti, nemojte bez ne pričat. E ti to nisi platiti. Nemojte to pričat, mislim. Prvi, pa dobro, vama je četvrti put. Pa dobro, pa ja sam stario od tebi dva apte, najmanje. Nema veze, četvrti put plaćate. Pa ja. Nije to, to je problem, nije da niste platili. I svaki put imam... Pokušavate nešto, stavljate... Ma ne, pokušam, meni ne treba. Ne, izvjetno, ne, pogledajte, ja znam ekonomiju, čitam sad, na primjer, mikro, makroekonomiju i tako finansijsku statistiku, učim i tako dalje. I mogu otvoreno reći, iz rječnika do sad nisam nešto vidio da ste... I speak very little English. Molim. Okay. Parlamo français. Je peux parler français. Chati. Pourquoi tu parles comme cette? Ne, pa ne, ako ćeš na francusko, misli, šta je? Ne, ako je ovo? Evo, ko je ovo? Pa ne! Hoćemo na njemački, hoćemo na njemački. Hoćemo. Sprenzi Deutsch. Yes, da. Išpre, gut. Was können mis agen über die... Alles verstehen. I lerni in die Schule 10 Jahre Deutsche Sprache. Ich habe kein Geld jetzt, ich habe den 10 Jahre. Alles verstehen. Ja, ich habe... Ne, ne, ja, ich habe viele... Ja vam sad kažem, kapital Mark Štrafrecht i Bilans Štrafrecht, ovo što govore, koliko su to skupe knjige? Sašo je da smio i na Hilandar. Nema veze, pa ne, ali šta ste vi htjeli u raspu emisiji? Ne, šta ste tijeli uraditi? Tijeli ste uraditi sa francuskim početi. Znači, znate malo par riječi, znate na francuskom i mislili ste nešto. Šta vam je, mislim? Eto, ko ste vi? Ko vi ste prezentovali se tu? E, upravo si, izvinjam se, svega mi je ono petero djeci. Nema ja, malo često tako, hvala. Pa nemoj da vriđaš niko ko je inteligentan. Hvala, baš znači karaktera. Ne, ne znam za milijun godina da si, sam kaš ime moje da ne vidim. Jasno se vidi. Ali, prepostavljam, imate žarku promjene da se promijeni nešto. Jesu i godina. Naravno, 100 godina pobjeđujem na izborima, garantijom ja ljudi. Pa ne, ja bih volio da se promijeni, da vidi se šta će vaš politički program dati.